Zovem se Igor Tešević, imam 7 godina. Vršac je oduvek mogao da se pohvali uspešnim sportistima koji su se dokazali u atletici, košarci, fudbalu, borilačkim veštinama, paraglajdingu. Ono što je sasvim sigurno, Vršac će, ukoliko to još uvek nije, postati dobro poznat i po kartingu. Sedmogodišnji Igor za sada je jedini klinac koji se ovim sportom bavi, što ga veoma razlikuje od njegovih vršnjaka. Oni se bave samo za kompjuter, neki taekwondo i još nešto, ne znam ja sve. I u Vršcu nemaš nikog ko se bavi ovim sportom? Ne. A jel si upoznao druge dečake iz ostalih gradova negde? Upoznao sam u Beogradu. I šta oni kažu? Oni kažu da dobro vozim. Da je i više nego dobar u tome što radi, potvrđuju pehari i priznanja osvojeni u zemlji i inostranstvu. Osvojio sam 2 prva mesta i 2 druga mesta. To si osvojio gde? Na Duhuji u Beogradu. A čuli smo si bio i u Rumuniji. Da, bio sam u Rumuniji na zatvorenoj stazi i tamo sam pobeđivao nekoliko puta. Ja sam sestra bliznakinja, zovem se Ivana i ja ponekad sa Igorom vozim bagi, a on vozi karting. I kakav je bata u kartingu? Dobar. Jel će biti šampion i sveta u formuli? Ja mislim da hoće. Ono što je još impresivnije u celoj priči je to što u Vršcu ne postoje uslovi za bavljanje ovim sportom. Svu opremu, treninge i odlaske na takmičenja finansira i organizuje porodica, što iziskuje mnogo truda i posvećenosti. Vozi za Formula Team iz Beograda, to je jedan tim sa navaka. I ovde vozimo, eto, ovo je improvizovano, ovo je opasno, rizično. Ali druge uslove nemamo. Druge uslove nemamo i idemo. Idemo za Beograd jednom, dva put nedeljno, idemo za Temišvar, vozimo tamo. Teševići su upravo osnovali i karting klub Vamos Team Vršac. Stazu nemaju, ali imaju vozila, volju i želju da stvari pokrenu i stvore uslove za bavljenje ovim sportom i u svom gradu. Bilo bi lepo klinci da se malo skupe, da se voze. Imamo mi više kartinga. Imamo više kartinga, imamo i za decu i za odrasle. Imamo i neke kart kroseve koji mogu da se voze i po drugim terenima i samo uslovi i finansije. Kartingom je rekreativno počeo da se bavi i otac Branislav, a majka Tanja za sada je podrška van staze. Iskreno veruju da će ljudi prepoznati Igorov talenat i umeće i pomoći mu u putu ka vrhu u svetu kartinga, a kasnije i Formula 1, a Vršćani se nadaju da će, zahvaljujući Teševićima, imati prilike da ugoste i druge uspešne vozače i uživaju u automobilskom sportu.